Ме! Шта ти е? Ти ще да стало! Брзина иду у ха, прва горе лева, друга ка сем. Знам, знам. Јесте, тата! Ти си да ме научиш како идам брзина. Морим? Нешто каже хвала, чека мога. Драги наш оче, умро си пред сам крај живота. Колико имаш у школе? Pa imao bi i više, ali baba potegne pa se udavi, a onda me vodila u školu. Sido! Da. Rodila si tri idiota. Celog života ga tuta bugarin klao u petak, noćas za inat meni utorak. Lepo je rat ratovati s lepim devojkom. Marš u čašak! Dobrodošli u Pokretnu sliku, emisiju posvećenu filmskoj i televizijskoj produkciji Srbije i regiona. Moje ime je Nenad Milenković, a prijatelj naše emisije je Voda Vrnci, voda sa 50 godina tradicije iz Vrnjačke banje. Gošća četvrte emisije je naša poznata televizijska, pozorišna i filmska glumica, koja je svoju glumačku karijeru započela u legendarnim ostvarenjima Bure Baruta i Crna mačka Beli mačor, a nastavila u televizijskim serijama Vojna akademija, Mješoviti brak i Mamini sinovi. Ipak, svoju najznačajniju ulogu i ulogu kojom je pamti široka televizijska publika je ona u televizijskoj seriji Bela lađa, kada je tumačila ulogu Danijele, devojke popularnog ćirka ili ti Aspide, kako je zvao Srećko Šojić. Sa nama je danas glumica Jelena Jovičić. Jelena, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Baš lepa najava. Osim ovo Aspida, ali dobro, to je dobro jer takva mi uloga bila. I... Verujte mi da su to mnogi zapamtili pre nego zvanično ime ćirkove devojke iz serije. Kakvi su bili komentari? Ja krenem od toga, mada nisam planirao da tako krenem. Ajmo da krenemo od toga. Pa eto, nek bude spontano. Ja ne pamtim da sam za neku ulogu imala... Postoje dve uloge. Jedna pozorišna i jedna iz serija uloga. To je ta uloga u Beloj lađi. Jer ta uloga je pisana za drugu glumicu našu. Mislim da je to trebalo da igra Nataša Ninković. Ona je imala druge angažmane, pa su je ponudili meni. Ja sam to prihvatila iz jedne duge pauze sam ušla u snimanje jer sam se bila porodila i dobila sina. I ja sam razmišljala, jao Bože, da li ću uopšte ja to moći da radim? Jer mene uvek vezuju za neke tako zavodnice, takve sam uloge prosto dobili neke smerne ćerke i sve to sad sam dobila da igram jednu verenicu koja vedri i oblači, koja zna šta hoće i sve to. I onda sam, eto tako, ja to plasirala na taj način, izvukla sam iz sebe ono najbolje što sam umela i komentari su, mogu vam reći, fenomenalni. Znači, sve sada što tu hvalim, nego zaista ljudi kao, baš dosta ljudi me prepoznali, ako sam ja plavuša, tad sam bila smeđa i dan danas, letos u Francuskoj na moru, kad sam bila na Azurnoj obali, naši ljudi na plaži, to je u stvari jedina porodica koju smo sreli tamo u Francuskoj, koja priča na našem jeziku, je rekla, jeste vi ona glumica što je igla u Beloj lađi, onu Danijelu, devojku iz ambasade, kao super ste i sve to, mi po tome smo vas prepoznali. A prošlo je od tada, ja mislim, više od 10 godina. Tako da, to je dokaz da je ta uloga ostavila pečat i meni je drago zbog toga. Najbolji dokaz je upravo kad ste dolazili ovde da ne bude da sami pričate o popularnosti. Promašali ste sprat za jedan i prepoznala vas je gospođa i rekla... Jelena Jovičić, ja kažem da, ja sam došla da gostam u emisiji. Ona kaže, u kojoj emisiji? U stvari je to sprat gore. Zna da li je to govore i u prilogu ovome što smo do sad pričali. Ono što je najaktuelnije je vaša poslednja uloga u seriji Vrata do vrata i nešto što se sad novo, što se radi, pa ja otkrijte nam u emisiji ono što trenutno radi. Pa ja trenutno snimam za istu produkciju koja je radila i Vrata do vrata. Ovo je u pitanju nekako produkcija takođe. Serija se piše, znači nije nikakva licenca kao što su bila Vrata do vrata. Koliko ja znam, ne znam tačno ko su sve scenaristi, ja znam da je jedan od scenarica, mislim Mirjana Bobić Mojsilović. Ja sam u stvari skoro upala u celu ekipu pa vam ne znam sve detalje, ali je serija lepa. Tajna vinove loze, se zove, to je sad radni naziv, da će ostati tako, ne znamo naziv. Sjajna je ekipa u pitanju, reditelj Marko Manojlović, a glavne, kako da kažem, aktere u seriji igraju Vojin Ćetković i Boba Mićalović. Radi se o vinarijama
dve porodice koje uzgajaju vino, koje se godinama time bave. Mm-hmm. Jedna je na severu zemlje u Subotici, a druga je na jugu zemlje ili u Negativskom kraju, nije ni bitno. U svakom slučaju, sever i jug, i tu će biti naravno svega, neću da otkrivam, samo znam da eto, u jednoj je Boba Mićalović, to je ta na jugu, a na severu Vojin Četković. Ja igram jednu zanimljivu ulogu, ulogu žene Četkovićevog partnera Togjovića, koja u stvari zna šta hoće, i to su ove današnje, kako da kažem, pragmatične žene koje u stvari samo iz interesa su u vezi sa svojim dugogodišnjim partnerima, imaju i porodice, jeli, decu i sve to, tako da imamo puno primjera ispred nas, neće nam biti teško da to... Ali ja pokušavam, bez obzira što je to u pitanju jedna lagana serija na ivici između neke romantične serije sapunice i dramskog žanra, da napravim malo dubinu tom liku, pa da malo dobije ona neku svoju, moje lično mišljenje o takvom načinu života. Prosto da probam malo da joj oživim na drugačiji način. To u stvari inače radim sa svakom ulogom i uvek eksperimentišem, pa sad nekad uspe, nekad možda ne. Pa o, da, ono što znam, uglavnom je bilo uspešno. Početci, a što se tiče Vrata do vrata, moram da to da se vratim, vrlo slično kao Danijela u Beloj lađi sam doživjela zaista da ljudi obožavaju tu Tinu koju sam ja igrala. Inače je uloga fantastična, ja sam je malo produbila jer sam htjela da je približim našem mentalitetu i opet tim nekim ženama kakve viđamo danas svaki dan. Da prvo to ima neko pokriće u našem realnom životu, i onda to ljudi lakše, kad prepoznaju, lakše i prijemčiviji im je lik za gledanje. Tako, onda je i meni naravno se otvorilo pregrš nekih tu božanstvenih sredstava sa kojima sam mogla da dočaram Tinu, i tu su se izmešali neke moje uloge i neke moje lične osobine, tako da možda zato što ima dosta ličnog, ona je tako živa. Pa, obično je tako. Da. Da se vratimo na početke, da nikako to ne bih želao da preskočim, jer ste počeli svoju karijeru sa ulogama u legendarnim ostvarenjima Bure Baruta i Crna mačka, Beli mačar. Bure Baruta, evo, malo pre imali smo gosta u prethodnoj emisiji gospodina Bjekjareva, koji je pričao da se tada sarađivali nekim povodom. Pa, tu smo se i upoznali, da. Aha, pa ispričajte mi kako se sve to dešavalo. Pa evo, prvo moram da kažem da sam prvi film koji sam radila sam sa Emirom Kusturicom, i zaista ja nisam imala, ja tu priču stvarno dosta ljudi već zna i meni malo glupo da je ponavljam, ali eto, kad smo već pomenuli. Da, pa ne gledaju, onda kao stalno ažuriraš neke stvari. Dosta toga sam i ja pozaboravljala, bilo je baš davno, to je 97. 98. Bila sam student nekog drugog fakulteta, filološkog, i eto tako desilo se da u Pančevu se snimaju neke scene u filmu Emira Kusturice, Crna mačka, Beli mačar, i to je baš bilo preko puta tog lokala gde sam ja i radila na sve to. Pa me eto Boban Dedejić, koji je sad moj dobar prijatelj, sadašnji i još uvek radi kast uglavnom za Svemirove filmove, pozvao da učestvujem u filmu jer su oni i Emir mene videli kao moguću lepu ulogu tu. I ja sam prihvatila, trebalo je da bude nekoliko dana, možda 3-4 dana. Oni pozvao moje roditelji, moje roditelji su odobrili, bila sam baš mlada. Ali eto, ja sam ostala puni 6 meseci, maltene do samog kraja snimanje filma, ako nije do kraja. I tako sam ja u stvari prvi put imala to iskustvo i to sa možda najboljim od najboljih. Mislim, kako da vam kažem. Ali ta moja nesvesnost cele situacije je dobra, zato što ja nisam to doživjela kao nešto, nego sam ja tu ušla da se igram i bilo mi je lepo. Onda sam otišla na skijanje i na sekretarici me, kad sam se vratila telefonskoj, sačekala poruka Bobana Dedeća: jelo, ima super uloga za tebe, snima se Bure Baruta, Goran Paskaljević, dođi na casting. I ja dođem na casting. I sretnem Sergeja Trifunovića, kog sam znala od ranije, dok smo još bili mali, smo se mi znali, nešto smo provodili leta zajedno u Nišu, dole, porodično, familijarno. I onda on meni kaže: šta ćeš ti ovdje? Ja rekao, ko ja došla na casting? Kaže: šta ćeš ti na casting, pa ti nis glumica. Ja kažem, pa nisam. I on kao: dobro, ajde, probaj, šta znam. Ja uradim tu neki casting i prođem. Sećam se, baš dobijem scenu sa njim, gde on igra onog ludaka u autobusu koji nas sve maltretira.
i to mi je bilo jedno od najlepših iskustava, zato što sam baš na tom setu videla da ima u tim čekanjima, ima tih divnih nekih odnosa sa kolegama, gde su kolege, u stvari Mira Joković je bila tu, Milena Dravić, Ivan Bekjarev, Sergej, Azra Čengić, mislim da ne zaboravim nekog, bilo ih je, ili ovaj, kako se zove, Bata Živojinović, da. Oni su sedeli i sad sećam se da je prokomentarisao direktor fotografije da podsjećam na Oliveru Katarinu kad je bila mlada, bila sam smeđa, i on je rekao, ovaj, Paskaljević meni, da, da, a ti si meni jedini na Turčiku u filmu, ako zezneš nešto, kao, znaš, vodi računa da uradiš dobro. Ja sam se stvarno napela i dala sam sve od sebe, ali pustila sam se kao u svakoj ulozi što ja radim. To je ostalo eto nepromenjeno kod mene. Ja sam uvek bila malo lucidna i to je ispalo, ja mislim, dobro, vidi se tu, ja sebe ne volim da gledam, ja vidim gomilu mana kad sebe pogledam u filmu. Ali opet kad shvatim da sam ja tu sa ulice pokupljena i nisam imala nikakav zanat, nego mi je Ivan Bekjarev tu na set doneo tekstovi i rekao, dete, spremaj prijemni, viš da te traže. I dosta njih mi je to reklo. Sergij mi je rekao, ove godine prima moj profesor, pa zašto ne bi kao probala. I ja sam uzela te tekstove, ali sam se sama spremala, zaista. Ivan je došao na moj uži izbor, sedao je u prvom redu, sećam se s tvikerima ovako i posle me pozvao i rekao, šanse su ti 50-50, ali da si mene zvala da te spremam, ti bi položila. Ali ja sam ipak položila i bila sam prva na listi. To kažem prva, ali to je za mene veliki uspeh bio. Ja sam uskočila iz Pančeva, iz neke odbojke, iz nekih horova i tog filološkog fakulteta u jedan ozbiljan zanat glumački koji je posle toga bio veoma surov, jer smo studirali od jutra do mraka. I hvala svima na tome, i Ivanu naročito, i Sergeju, i svima, mislim, zaista su bili, eto, tako divni prema meni i imala sam puno sreće, jer ta sreća, eto, taj faktor sreće mene nije zaobišao u tom trenutku, a to nekad kad razmišljam o svom životu, Nenade, kažem, ne samo za posao, nego za bilo šta, ta sreća je nešto što, bez čega zaista ne možeš da napraviš nešto u životu. Da, ali nije dovoljno. Isto neko ima isto divne osobine i čak i talentovaniji i lepši i bolji, ali nema sreće. Da, da, ali obe komponentne su i kvalitet i sreća. Ne može jedno... Nekako treba sve da se sklopi, zato kažu... Pomenula si koliko su bili divni prema tebi, koliko je bio Lane prema tebi. Oni ga, mnogi kažu da je nezgodan, sve zavisi kakav je ne taj neko prema njemu, ali znam da... Ne znam, meni Lane super, ja s njim baš volim da radim. Imala sam jednostavno fenomenalan odnos. Puno smo se, baš smo se zabavljali i iza scene dok smo čekali. Jedan erudita, vrlo jedan specifičan čovjek, totalno nelažljiv. Znači, kaže ti onako kako misliš, šta misliš. Pritom ima i šta da kaže. Njegovi rezoni su meni veoma bliski. Tako da, ja znam da se ponašam kad sam u društvu nekih ljudi od kojih treba više da slušam nego da ja njima nešto pričam i tu žvaćem. Tako da se ludo zabavila. I mislim da sam i ja njemu bila simpatična, pa smo se baš onako dobro izezali. I tu je bio i Dunja, Aleksandar Dunić iz mog pozorišta, tako da smo baš bili dobar trojac. I ja sam trebalo da, valjda, 4 dana snimam, na kraju sam, u 4 epizode, u kraju sam od 13 epizoda bila u 9. Znači, dobro smo se ukačili. Da, da, da. Ovo je sad se upravo opet reprezira. I od njega sam mnogo naučila. Uopšte, ne samo o zanatu posebno, sam posmatrala šta radi i kako počinje kadar, kako završava, koja su mu sredstva glumačka i tako, a kako plasira rečenice, bez obzira kakav god je to žanr, a i iza kamere kako se ponaša i to, tako da ja sa njim imam samo najlepše iskustvo i 2 puta sam s njim radila. To je ovo i trebalo da bude moje pitanje, a sigurno, evo sad se reprizira ponovo i gledaoci ponovo prate i sve ostalo. Vlada jedna fama oko toga koliko je to sve Siniša napisao, a koliko Lane dodaje. Pošto nekad stvarno zna da bude urnebesno. Koliko Lane improvizuje i dodaje u svom tekstu? E pa ovako, prvo da Sinišu da kažem. Siniša je jedan fenomenalan pisac. Znači, on je pisac koji, dokaz da je on dobar pisac i sve to što mi imamo, počeo od te tesne kože koje i dan danas svi obožavamo. Ne znam, do svih ovih sad serija koje on piše. Ne znam ja tačno sve, ali sve njegovo što sam gledala je odlično. Ja volim da radim njegove tekstove, jer su
ako ništa drugo, ako mu, ne znam da li mu neko nešto zamera, ali ja mu ne zameram ništa, ali inspirativni, to je jako važno danas. Nema inspirativnih serije tekstova, već su to više onako angažovani tekstovi, ovaj platio pa ti to radiš, ne znam. Ali ovo se stvarno, on čovjek je i negde i vidovit, zbog nekih stvari, jer prosto on ima i godina i iskustva i na osnovu toga... Ma i kao je mlad, kao mlad je spravio, znači nije samo... Tako je, on je jednostavno ima tu moć da sagleda stvari onako kako jesu i da na jedan komičan način prikaže naš mentalitet i situaciju ko smo mi u stvari. I on je u tome najbolji. Što se tiče Laneta, definitivno da nijedna od tih serija ne bi bila tako popularna da nema njega. Jer ja mislim da taj lik on radio, Šojića konkretno, taj lik, koliko ja znam, a ja sam se interesovala za to, jer mene to zanima, kako, kojim sredstvima su došli do toga da on baš tako izgleda i tako zvuči i baš je iz tog juga i sve to. Meni je to blisko, meni je majka odozdo i meni je taj njegov pirotjanski vrlo blizak. On je, koliko znam, imao jednu pozorišnu ulogu koju je sam napravio i igrao. A onda kada je dobio ulogu Šojića, on je sam napravio ceo imidž, te brkove, kosu i sve, i implementirao ovaj lik iz te predstave, s tim što je normalno, on to posle i razvio. Širio, tako je. Tako da, buduća saradnja u tom smeru, da se nešto radi tipa Bela lađa 5, 6, 7, tesna koža, ne može i bez jednog i drugog. Moraju obojica da radi. Moraće da nađu neki kompromis. Nema, probali su, ja Brstinu jako volim, isto kao glumca, sjajno, ali prosto, znaš, kad publika nauči na nešto, jako je teško da ti sad ponovo radiš maratonce kao neki, jel tako, jel su oni to apsolutno... Pogotovo uzmanje se drugim glumcima. Da, oni su dostigli vrhunac i sad ti možeš samo da ideš nizbrdo, nema tu šta. To je... To ne treba dirati, to je moje lično mišljenje. Uopšte ne treba dirati te neke... Nadam se, mnoge stvari su se do sada ispeglale u tom svetu, pa mislim da će naći tu neki kompromis na sreću svih koji su to gledali. Ono što bih volio da pomenemo, isto što mislim da je značajno, to je Vojna akademija, pogotovo zbog te velike popularnosti kod mlađe populacije. Tamo si igrala. Kako je od nečega što je... Oni su napravili, razvili su seriju od jedne obične priče koju ima po Hollywoodu o tim kadetima vojnim, pa je to otišlo u razne neke pravce. Kako imaš iskustvo sa snimanjem? Pa imam dobro iskustvo, to je jedno potpuno za mene neobično iskustvo iz razloga što sam igrala takvoj vrsti serije. Koliko ja znam, ta serija, pošto sam ja... Godinama sarađujem sa Ministarstvom odbrane, sigurno 20 godina, koliko sam na Terazijama, toliko sam i tamo, jer Vojkan Borisavljević, koji inače mene negde najviše delegirao za pozorište i primio na toj audiciji, me je odmah delegirao da pevam na njihovim festivalima i da nastupam za Ministarstvo odbrane. Tako da imam sjajne odnose sa njima. I Ministarstvo odbrane je uvek, ja sam čak i na njihovoj listi i svih njihovih koktela, uvek me pozivaju i rad sam gost i volim da ispoštujem to. Kada sam ja dobila da radim posao za promociju Budi profesionalac, ja sam to pristala da odradim i ja sam to uradila normalno, humanitarno, nisam naplatila. Želela sam da eto, to bude, da ne bude nešto, da ja tu nešto profitiram od toga, nego da eto, naša zemlja profitira od toga, u smislu da sad se napravi neka profesionalna vojska. Iskreno, ja to nisam u tom trenutku ni toliko interesovala za to, ali sam želela da im pomognem. No, odmah, ubrzo nakon toga sam čula da se snima serija koja promoviše profesionalnu vojsku i da će se zvati Vojna akademija, pa je po toj ideji i napisana. Tako je ona u stvari počela. A ja sam verovatno to upala iz razloga zbog toga što sam nekome je preporučio, jer sam radila već sad ovaj spot. Prosto, ne znam, možda ljudi iz vojske su dali mene kao predlog i nemam pojma. Mislim da nisam ni bila jedina koja je tu u konkurenciju za tu ulogu, pa sam eto na tom nekom, mislim, castingu i dobila. Igrala sam psihologa, jednu onako svedenu ulogu koja je opet mi dala neki, sviđa mi se što sam tu imala, to je teki drugi, treći sloj, da malo razmišljam o tome, jedan psiholog, jer ja sam dosta toga posle čitala o tome, čime se oni bave, šta rade tamo, kakvih problema imaju u vojci i tamo ima dosta posla za psihologa. Naravno, jasno. I onda sam u stvari na taj način i formirala to neko svoje mišljenje, jer je gluma način razmišljanja.
o svemu tome i plasirala onako kako sam ja to umela. I tu je neka melodramska priča između tog kapetana i mene bila onako dala taj zadnji pečat i nešto kao lepo, jel, u toj ulozi, tako da me svi po tome i pamte. I dosta njih me isto po toj ulozi zna. Jako je popularna. Psihologa Vesu. Jako je popularna, da. Jeste li odbili neke uloge do sada? Koji su bili razlozi? Najčešće onako na prvu loptu, pa ovako, što je najveći problem? Uvek odbijem ulogu, znači ne volim da snimam. Ono što se, to nas je učio naš pedagog Vlada Jeftović, ja smatram da on, ja Minju Dedića nisam poznavala, ali on je njegov učenik i ja smatram da je on stvarno po tom pitanju jedan od najboljih pedagoga. On nam je uvek govorio, ono što, da biste vi mogli da radite dobro ulogu, morate da date nešto iz sebe. Nemojte, ako u sebi to nemate, nemojte ni da radite to. Jer šta ćeš da daš? Jer svaka uloga kreće od tebe. Ti prosto ne, to je amin. A ako se ja loše osjećam, imam neki džigori u stomaku i moralno mi se ne dopada u ta uloga, prosto kosi se sa mojim nazorima o životu, moralu, bilo čemu, ja to ne prihvatam. Tako da recimo, pošto sam ja, znate, ja sam visoka 1,78 m i ovako veoma sam zgodna, ja sam više od bojkašica, ja znam i svesna sam svoje igrađe i svog izgleda i toga i ja ne smatram da je to meni mana, to je jedna lepa osobina i ja smatram da u mom poslu je to veoma važno i to je mene negde i lansiralo jer sam prepoznatljiva zaista po tome, ali između ostalog ja ne želim da radim nešto u čemu ja ne treba ništa da pokažem od svog zanata. Znači, da bi ja radila, lupam, ne znam, tamo neke nečije ljubavnice ili ne znam ja šta, prostitutke i to, ja sam to odbijala. Jer smatram da to treba da svaka žena, lepota, zavodljivost, bilo koja osobina, ona se igra, ona se ne desi samo vizualno, jer tu onda nema više šta ima tu da igra. Mislim, sve kod mene, na meni je sve preterano, na meni mora da se smanjuje. Onda je to manekenstvo, nije gluma. Tako je. Ako se samo pojaviš i pokažeš to nešto. I ja sam to odbijala. Znači, evo, odvratit će se rode, nisam htjela da idem uopšte na casting, odbila sam ih. Onda odbijam ove angažovane iz nevladinih organizacija što angažuju određene teme, da sad to treba da se promoviše u filmovima, to odbijam na keca. Znači, mene to uopšte ne zanima. Ne zanima samo istinski da nešto ja uradim iza čega ja mogu da stojim. Za prava ovih, prava onih, pa onda naprave, ne znam, predstavu o tome ili film o tome, ne znam, to mene stvarno ne zanima. Znači, ja volim obične male ljudske priče u kojima ja, kao karakter, mogu da se poigram sa tim i da to meni bude inspirativno. Da ja probam da zainteresujem tog gledalca, da se on sa mnom identifikuje i da razmišlja, da prati moj tok misli. Da se ja u toj ulozi apsolutno asimilujem sa likom, da se integrišem. Ja ne mogu se integrišem nešto o čemu ja ne mislim tako ili ne znam, ne. I odbijam golotinje, to sam, to u svim ugovorima mi piše, da to je stvarno, ja mogu da se skinem gola, nisam stidljiva, ali to nema niko da plati. Tako da ja to, te pare nemaju, tako da nikad to nisam, to mi je olakšavajuća okolnost. Kažem, vi te pare nemate i onda oni odustanu, ove ne radim i ne radim ono što se kosi sa mojim nazorima o tome da, neću da kažem da ulazim ja politički u to, ali recimo ja ne bih mogla da radim nešto što u film ili scenariju koji ruži priču o mojoj zemlji. Ne, znači za koje god da je pare, jer ja ne radim za pare. Mene pare ne zanimaju, osim kažem kako baš hoće golotinju, eto, pa naplati. Da kažem nisam za džabe radila, ne znam. Ali ovo ne mogu. Zaista nisam sad nešto da se ja tu neki nacionalist i sve to, ali i ni da nisam. Ja jednostavno volim svoj narod, volim svoju državu, svoju istoriju i sve i ne mogu da dozvolim nikom da se, eto, da ruži to neko moje mišljenje o tome. Gledate li, inače, televizijski program, serije i sve ostalo, da vam se desi da vidite nešto od koleginica, od kolega i ostalo što je odigrano i kažete sebi je kako bi ja ovo, ali nisam imala ono malo pre čemu smo pričali sreću da dođem do toga. Pa naravno, mislim, bez sujete, nego jednostavno samo profesionalno. Pa normalno, ne samo moje koleginice iz moje zemlje, nego generalno kad pogledam neke filmove, ja kažem, ja bi ovde ovo, ono, ili recimo
obrnuto vidim i kažem, jao, vidi kakva fenomenalna sredstva ima, meni verovatno ovo nikad ne bi palo na pamet, ili učim, tako učim. Ja imam jedna od omiljenih mojih naših glumica, mislim, koja je meni bliska po senzibilitetu, kako da kažem, načinu razmišljanja kad stvara ulogu. S njom sam radila jednu predstavu, nisam bila direktan partner s njom, ali mi se jako dopadaju njena sredstva jer su veoma, ona je skromna u tome i to mi se dopada jer ne, tačno nađe meru. Da ne kažem, da ne zvuči ružno skromna, pa da neko misli da je skromna u talentu, daleko bilo na jedna od najtalentovanijih naših mlađih glumica, recimo moje generacije, to je Nada Šargin. Ja recimo nju jako volim. Ona je, koju god ulogu da je radila i u pozorištu, kada je gledam, budu dobri, ostali glumci, ali ona pobedi sa tom merom. Svaki ručak, svaki dan, da vam bude potaman. Jedna boca, ništa manje, sa izvora Vrnjačke banje. Voda Vrnci. Voda sa tradicijom. Koliko je značajno biti deo nekih klanova, bilo da su to onih sa klase ili da nekih drugih u vašem poslu, da biste posle mogli da dobijate uloge, da rezultira to nekim angažmanom? Pa ja, meni nije značajno, ja nisam član jednog klana, a ja radim. Tako da možda je nekom značajno ko je član nekog klana, ko je deo neke garniture, što bi se reklo. Inače, životni cilj je bio, i sigurno sam ja platila cenu toga, je da budem, ja sam iz Pančeva, odrasla sam tamo, ovde sam rođena u Beogradu, sam odrasla tamo. I ta neka autonomija Pančeva u odnosu na veliki centar Beograd, i to, uvek smo, mi smo o Beogradu mislili kao o Prečanima, mi smo, znači ipak smo, recimo kod nas nikad nije određene neke, da kažeš, koncerti diskutabilnog karaktera, nikad nisu održani u Pančevu, ali ih je prosto, narod je drugačiji, nije se primilo to tamo. Tako da, to je ostalo kao neka vrsta moje osobine, a i takva sam po, valjda, koncept mi je takav genetički. Moj otac je poreklom Sremac, mi smo Sremci, guje ljute, žene nose puške, tako da ja uopšte ne šljivim nikakve klanove i to. A drugo, da vam kažem, da biste bili deo klana, morate da budete slični nekome. Ja ne smatram da sam slična, ne mislim nešto sad, imam neko mišljenje o sebi superiorna, ali ja stvarno imam mnogo fantastičnih talenata. Ja sam i glumica, pored toga sam i pevačica i igračica u odnosu na neke dancers who move, tako da ja imam mnogo talenata i onda samim tim sam i u početku možda malo odbacivana i, znaš, kao, ne možeš i da igraš i da pevaš i da glumiš i da slikaš i da budeš duhovit i da lepo izgledaš i da budeš voditeljka, pa to ne može. Mislim, i to sam doživljavala da čujem od ljudi koji su bardovi. Ali ja im ne zameram zato što su u njihovo vreme, u vreme uravnilovke, to je tako moralo. A sada nije uravnilovka, nismo svi isti, ne igra svako za prvi tim zvezde, tako da to je to. Jeste li zadovoljni svojim karijerom do sada i šta vam je cilj? Recimo, pretpostavljam da imate neki cilj što se tiče, ili san, da odigrate u svojoj... Jesam, zadovoljna sam sa svojom karijerom, u smislu, stvarno sam postigla nešto što nisam ni sanjala. Znači, nikad nisam razmišljala o cilju. Ja, meni je cilj da budem prvakinja, poslušna na Terazijama, da igram samo glavne uloge i da dobijem nagrade, me svi vole. Znači, niti sam znala da, ja nisam znala da je akademija, ni da to postoji, ni ko je Vlada Jeftović, ni ko su ti glumci, ni ko su ti ljudi. Znači, a kamoli ovo. Tako da sam uz put sve to saznavala i to je dobro. Zato što sam ja onda uvek u bazi.
Znači ja sam uvek back to the basic, uvek sam na početku. Ja uvek iz početka to nešto gradim i smatram, u stvari tako se jedino, možda je to pogrešno, ali ja jedino tako mogu da izgradim i ulogu i na kraju krajeva kontakte s ljudima i neki kao da kažem uspeh u životu. Samo tako što svaki put krenem iz početka. Tako da sam ja zadovoljna kad gledam svoj život unazad, šta mi treba više. Mislim, ja privatno imam dvoje predivne dece koje su stvarno sjajni, Mateju i Anđelu. Oni su već veliki, Mateja ima 12 godina, Anđela 8. Ona bi mojim stopama da krene, voli pozorište, on njega to ne zanima. Imam divne prijatelje, zdrave roditelje, posao, uspešna sam, imam, kako da kažem, svoj kutak u pozorištu, predivne kolege. Znači, naš ansambl je stvarno poseban, jer smo mi, nismo mi posebni, nego prosto mi imamo specifičan odnos tamo. Mi smo nekako kao neka ona stare garde, neka davno kako su to se družili glumci među sobom. Nemamo te podignute noseve bez pokrića i to. Ne, mi smo radilice. Kad dođe reditelj, on kaže to se radi, do sutra mi sedimo u sali, radimo svi. Svi se jednako znojimo, tako da, ne znam, možda zato što je specifičan taj žanr, pa tu sad nema nekih ono... A i zato što smo uvek bili nekako pozrešete radnjima kao skrajnu, tipa kao nikakve, nemamo, mi ne ulazimo ni u konkurenciju, ni za ovaj festival, ni za onaj festival, vi ste kao licenciran. I onda nemamo opterećenja, tako da mi živimo bez opterećenja. Tako da, eto, što se tiče filmova, eto, to bi volala, malo više filmove da radim, jer to nisam radila, ali to ne znači da ću da prihvatim da radim. Recimo, zvali su me za neki film, nešto, ništa, to je scenario, dali su mi neki separat da pročitam, ja sam odmah na keca pročitala je to neka bajka, nešto, nemam pojma, neke gluposti. I ja sam se zahvalila, naravno, kulturno i rekla neću biti tu, ovo, ono, nikad ne zatvaram pozadinom vrata, ali, znači, volela bi da radim, ali ne bilo šta. I ne sa bilo kim. Znači, volela bi da radim sa nekim od koga i dalje mogu da učim, da mi bude inspirativan i na kraju krajeva da pokažem još to što ja što imam u sebi, znam da nosim i da ja to imam, da je to dobro. Eto. Što se tiče serija, eto, radim s tim. Toga će biti, da. Sad je vreme serije. Šta više da poželim. Recite mi na kraju top 5 vaših najboljih, najdražih filmova i serija domaćih. Domaćih? Top 5, jao, sad ste mi zadali zadatak, ja sam tamo htjela da umuvam i nekog Spielberga, to i ovo ono, ali dobro. Bavimo se domaćom kinematografijom. Da, pa evo ovako, ja volim majstori, to mi je broj 1. Volim Sećaš li se Doli Bell, broj 2. Nacionalnu klasu, eto, pogodilo se da od istog reditelja, ali jako volim taj film. Generalno volim ceo njegov opus, Goranov. Znači, to... šta ja znam od domaćih filmova koje baš... Ne volim ove filmove koje su kao neke produžene reklame ili malo ne. Nego baš volim te obične filmove o običnim životima. Da, razumljala sam. Pokušala se setim, da li su nekad snimani sad u zadnje vreme, baš i ne. Ali recimo, Realna priča mi se sviđa, Gordana Kičića. Eto, takve filmove, Klopka. To je pet. A serija? Serija. Od naših serija. Ljubav, navika, panika. Znači, broj 1. Mogu da kažem seriju koju sam ja igrala? Naravno. Vrata do vrata. Bela lađa. Onda, od serija, ajde da ove starije serije o koje su bile, da, Grlom u jagode i Otpisani. Ok. Hvala. Hvala na gostovanju. Hvala i tebi. Sve najbolje vam želimo. Lepo je ratovati s lepim devojkama. Marš u ćošak! Ovo je bilo četvrto izdanje emisije Pokretna slika BK televizije. Sa nama i sledeće nedelje neki veoma interesantni gosti sa svojim veoma zanimljivim pričama. Doviđenje. Šta ti je? Ti si dostavao? Brzine idu u H, prva gore, levo, druga ka sebi. Zna. Jeste, tata! Ti si da me naučiš kad ti na brzinu. Morim? Nešto kažem hvala, čekam ovo. Dragi naš oče, umro si pred sam kraj života. Koliko imaš u školi?
Pa imao bi i više, ali baba potegne pa se udavi, a ona me vodila u školu. Sido! Šta je? Rodila si tri idiota. Celog života ga tuta Bugarin klao u petak, noćas za inat meni utorak. Lepo je rat ratovati s lepim devojkama. Marš u ćošak!